Haos na imanju. Tokom dana Maja Marinković odlepila je zbog bliskosti Paule Hublin i Marka Njušovića i Janjuše, te su počela da se brutalno svađaju i učašćavaju uvredama. Tvoj dečko je došao kod mene ološ, od Brusele Paula. Reci šta sam reklo, pitala je Maja. No, mogla si mi lepo reći da odem, a ne da me guraš. Nije li ružno to što radiš? Da si mi se lepo obratila i da si mi rekla da se pomaknem, bilo bi sve dobro. Janjuš je došao da legne pored mene, nastavila je Hublinova. Pite dečko od Brusele Marinkovićeva. On tebe kad izje, pa te odje od Brusele Paula. K, mrze me što sam bolja riba, samo me žene napadaju. Ne mogu ja sa ološima i k... Vi ste aljkavuše koji mi traže da im dam garderobu, urlala je Maja pred Janjušem.